I da ste ljudi, evo nas ponovo u Minecraftu sa Serbian Productionom. Trenutno igramo moje preživljavanje koje sam ja započeo, ali nisam snimao. I to je moje jedno preživljavanje. Dosta sam ja itema skupio, vidite. I ovo, pa pogledajte koliko sam ja ovo igrao. A nema game moda, pogledajte. Game mode 1. Ne smijem nijednu komandu takvu. Onda, ljudi, htio sam da započnem to još jedno preživljavanje, pošto sam ovu kuću bukvalno dovršio, pošto ja više na njoj ništa ne mogu da sagradim. Razmišljao sam o jednoj stvari, da ja krenem da pravim svoju podzemnu kuću. I to ćemo da radimo, ali da udaljimo od naše. U ovom delu mi je najveći problem, mislim ću samo krepiti, to mi je najbitnije. I napravit ću sebi armor i to mi je to i krećemo u bitku. Sve što mi je najpotrebnije iz ove kuće. Čekaj, sam davno blokove i zaboravio sam kako sam pravio, odavno ovo nisam igrao. Ovako, neću imati dovoljno. Nije fair. Ovdje ću sad imati dovoljno. Taman imam to, ljudi. Ovo će biti moje prvo, samo da ja ovo sve pretvorim. I to će biti to. Sve najbitnije odavde. Ovo kad sam imao slick touch na mom jednom to kad sam igrao preživljavanje. Onda armor. Što ja nisam najbitniji. Ovo. Armor nije to najbitnije, ne više šta da spremio za enchanting table. Seme mi ne treba. Onda mi ćemo diamond da kupe. Bolje da ga napravimo, sad ne nećemo raditi. Malo se zaštiti za cijelu noć. Krećemo. Onda, ljudi, sad hoćemo da napravimo jednu podzemnu kućicu. Imam dovoljno drveta za crafting table. Onda štapići. Imam dovoljno da napravimo to podzemno, onda moći ćemo i da pucamo. A to podzemno bi trebalo da bude negdje skriveno između drva. Ovo je savršeno mjesto, ovo se meni mnogo sviđa. Ovdje će biti baza. Podzemna. Ponovno sam crafting table, zato što će mi najvjerojatnije trebati. Onda kramp, ovdje baklje ima. Baklje imam, to, onda ovo preživljavanje, ovo sam htio da kažem, ovo će biti jako dug serijal i snimat ćemo ga, ne znam, 30 epizoda je zasigurno sad, ali ćemo više, to ćemo vidjeti, pravit ćemo svašta. Onda to može. Napravit ćemo tu sobicu. I najvjerojatnije ćemo praviti novu kuću. Kako još? I još jedan. Ne, bit će dovoljno ova baza. Ovdje će biti svačega, bit će više soba, pa zato. Evo, krećemo, diamond blokovi će nam biti kao... Ovo sam ja baš dugo igrao, pa zato imamo ovoliki broj diamond blokova
Da ne mislite, cheater nije fair što snimaš to kad si to sve nabavi na game modu. Pokazao sam vam već da ja nemam game mod, pa evo ovo je bio samo ukras, da mi bude lepše. To će i ovdje da bude. Ovdje. Vidite, pa će tako da bude. Onda sljedeće što će da bude, to je da ukrašavamo cobblestoneom. Ne, stone brickovima. U stvari, ovaj put će biti, ne znam ja, stone brickovi je lepše. Uga, imamo uga. Dobro, ne baš mnogo. Idemo gore da napravimo, može dijamantski pik. On će se sporo potrošiti i to će biti super. Mislim, ja sad imam sve potrebne iteme. Ne trebam više ništa. Evo ćemo da utražamo, ajde da ispečemo. Idemo gore da napravimo nekoliko petnica. Jedna, dve, može. Ljudi, verovatno će ići snimak, mislim ne baš skoro, ići će snimak preživljavanja na serveru. Igrat ćemo sa jednim mojim drugom koji sam već i u prvoj epizodi Hunger Gamesa najavio, s njim ćemo igrati. Pa, eto, ako ono što znači. Onda igrat ćemo sa njim i onda ćemo praviti te neke fazone na serveru, zezat ćemo se, pa ispašće valjda lepo, ne mora znači da će ispasti glupo. To je najgore ako ispadne glupo. Onda, da ćemo ovdje ukrasimo stone brickovima. Dobro, onda tu stone brickovi da možemo napravimo pesnice i to kod naše baze. Onda ovo ovako. To. Nek se to peče, mi šta možemo da uradimo? Pa da uređujemo. Ne znam kako, nemam dovoljno drva. Da uredimo da bude lepše. Onda recimo dalje. Onda, ne znam, ja sad sam se nešto zbunio, znači snimala mi se epizoda ovako preživljavanja, započnem već nam taj serijal. Evo, započeo sam ga. I ljudi, lepo sam ovo napravio. Tu može i da mi bude voda neka. Sad ćete vi vidite šta sam zamislio. Onda još dovoljno drveta da ukrasim. Ovo će po meni baš lepo izgledati. Ne, nisam to hteo. Ajde pa će, kad sam to napravio, šta ću naći, ću još drveta, evo ima. Onda, šta ćemo još nabaviti? Nabavimo dosta stvari da pravimo jednu veliku kuću, to sam planirao jednu veliku kuću, ali još zamišljam kakva ta kuća da bude. To me boli, pa ne znam. Evo, ne može. Ne znam da li može stvari. Ali bi morao ovdje da krene prešupljeno, da bi to moglo da uspe. Onda šta još ljudi, šta bi još moglo, ne znam. Ljudi, spekao sam se, ignorišite ove
zvukove u pozadini.